Gledaoci, i dalje smo na gorućoj temi Tijana, Milica, Terza i Sofija. Mi smo nastavili da komentarišemo za vreme reklama. Reklama, da. Reci mi, šta ti misliš, šta bi se desilo da uđe Milica u elitu? Pa, ja to i očekujem, iskreno. Kad se porodi, ja to i očekujem. Znači, više neće moći da gleda i neće više moći, što se kaže, iz fotelje to da podnose. Ja mislim da će ona ući i mislim da je treba da uđe. Šta kad je on mogao da uđe kao šatro da zaradi pare? Za bebu, da. Za bebu, te pare, ko zna gde će otići, što sad i ona ne bi otišla i zaradila pare za njeno dete. A da li misliš da će negde Sofija i Tereza da opstanu ako uđe Milica ili će se on onako gorko pokrati? Ona neće opstati svakako. Znači, to ti je još par dana i to ti je to, jer je ona uradila što je htela, napravila od sebe da bude zapažena. On je ostao zapažen i to je to. I sad ako uđe neka druga devojka, ona kače će se za njega, jer ona vidi da Terza je napravio neku priču napolju i sad će svi da se kače tako jedni za druge koji ima priču i tako nedogled. E, kad smo kod kačenja i to jedni za druge, imamo novu aferu, ja je zovem afera Kapuljača, Ana Spasović, Munjez i Ena. Ti znaš Enu privatno? Vidi, ja sam sedim ovdje, meni je toliko ono, da mi neko rekao da ću ja nekad komentarisati sedeti ovdje, kao i komentarisati Enu, kao, ja Enu poznam dugo godina, Ena je drugarica od jednog druga s kojom sam se pridružila, s kojom sam bila baš dobra, i Ena i ja smo i putovali sa njim, i ono, znam, radili su stvari, Ena se slikala, i Enu dobro poznam, i Ena je meni, okej, skroz, iskreno. Znam i ono da ima dete, znam da živi s bakom, valjda se sinom. Znam i ono da voli da izlazi, da je tu ono luckasta, puna života, uvek je za provod, uvek je za nešto. Tako da iskreno iznenadila sam se da je ušla u zadrugu, baš stvarno. Jer ona lepo zaređivala napolju. Znam, ona je puno, kad god je pozoveš desi, e, za vikend sam preko, radim, ona koktela, ne prodaje kako će to ide. E, provete. Pa da, u klubovima, mislim, to je preko, dobro se zarađuje. Ili, ne znam, me desi, radim ono kao na poker igrama, tako da, mislim, ono, lepo je zarađivala, iskreno. To znam, uvijek je ono lepo obučena, sve, ali znam i da je dete isto bilo na prvom mjestu, da je super majka, da ono stalno je kačala dete, tako da Enu poznajem i iskreno nisam ni s njim ni najavila, pitala me za neke kupeće pred more, tamo vamo nismo se dogovorili, samo bam, Ena ušla. Ja gledam, jer ako nisam pijena, valjda vidim Enu kao Enu Čolić, kao googlam, šta je ovo? Kad ono iznenađenje. Kad ono međutim. I boga mi, fino se ona tu snašla. Postala je jedna od glavnih tema. Da, da, da. A znači ti kažeš da je ona radila sa time provetama i u kazinu, ali tako? Pa dobro, da li... Mislim, ja sam nešto rekao što ne treba. Ne, ne, nego sećam se nešto neke rasprave između nje i Mimas. Ali ono to ne krije. Između nje i Mimas, pa su se nešto svađala oko toga. Dobro, ja sam i Mimas strela u Beču, u jednoj kafani isto je to radila. Gruje, valjda peva, ona je to radila. I bilo ko sestva, mislim, ljudi, stvarno nije stvarno moto ništa raditi. Pa ja sam kao klinka išla po selima, prodavala i provete kakve veze ima. Mislim, ne razumem. Jasno, jasno, nego neki od njih se peru od toga da li su prodavali po klubu provete, to su koktelčići, to je piće, ne vidim ja ništa loše u tome, ali ne znam zašto im je to sporno. A dobro, sad kad uđe u reality, pa su sve velike zvezde, pa sad kad sramota ih bilo što su radili, aj molim. Tako da, nije sramota. A znači to je u pitanju. Nije sramota ništa raditi, hello, mislim, ono, budalaštine. Dobro, idemo mi sad odmah, Tijana, na drugi highlight, da vidiš da li ćeš prepoznati tvoju drugaricu u idućim situacijama. Drugi highlight, Ena.